Zdravo, dragi moji. Dobrodošli u novu epizodu emisije U stilu sa Marom. Ja sam Mara Carica, a moja današnja gošća je jedna prelepa devojka sa puno harizme. Ona se takođe bavi i šminkanjem profesionalno. Veoma davno je otvorila svoj TikTok kanal, gde sada broji preko 200.000 pratilaca i ima jako zanimljiv ukus za modu. Bacite pogled da vidite o kome se radi. Epa, dragi moji, verovatno se pitate danas zašto sam ja ovako nesređena, zašto nisam pripremila za emisiju, zašto mi je kosa ovako, zašto nisam našminkana. A to je zato što ja danas imam jednu specijalnu gošću. Kao što sam je i najavila, ona je jedna sjajna devojka, ona je šminkerka, zato me danas ni ne vidite u ovom make-up obliku, zato što ćemo danas da radimo jednu zanimljivu transformaciju. A to je moja Una, poznatija kao Una Bluna. Dobrodošla, draga moja. Hvala. Kako si mi danas? Super, jedva čekam da te sredim, da te šminkam i na kraju da te obučem. Danas ćemo da šminkamo Maru, ne samo da je šminkamo, već i da je obučemo i sredit ću je. Nećete je šalim se, prepoznat ćete je, ali izgledat će ludo. Komplet transformacija. Danas će da bude jedno ludilo i ja onako očekujem jedno jako lepo, prijatno iznenađenje, definitivno. Hoćemo da krenemo. Može. Ja ću ti postavljati ovako pitanje, to jest pripremila sam ti tu neku moju šminku. Nije baš nešto najsjajnije, nije tvoja šminka koja je profesionalna dosta u odnosu na moju. Ja sam amater u ovom poslu, ali jako volim da se šminkam i volim da izgledam jako lepo kao i svaka devojka. Možeš da kreneš, a ja ću ti ovako postavljati pitanja. Ja sam te najavila kao šminkerku, ali u suštini ti nisi šminkerka, nisi neki make-up artist u osnovi. Već bih voljela da, eto, danas prođemo sve te neke teme, zaista čime se ti baviš i šta je ono što je u suštini tvoja budućnost i šta je ono što ti radiš. Pa ovako, da krenemo. Odakle početi? Odakle početi? Šminka je za mene hobi. Ja volim da se šminkam, uživam u tome jer smatram da mi šminka ne samo meni, već svim ženama generalno podiže samopouzdanje i pozitivno utiče na samopouzdanje. Šminka je jako kontroverzna stvar, neki bi rekli da negativno utiče. Međutim, baš sam radila jedan seminarski rad i čitala sam jedno istraživanje koje su radili studenti sa Harvarda o tome kako je grupa devojaka koja je stavila karmin pre polaganja jednog ispita, crveni karmin, bolje uradila taj ispit od grupe devojaka koja nije nosila nikakvu šminku, jer šminka pozitivno utiče na samopouzdanje. Tako je. I zato ja volim da se šminkam. Počela sam da se šminkam sa nekih 13 godina i to mi je hobi. Ej, to je sjajna stvar, zato što kroz šminku možeš da izraziš i tu neku svoju, kako bih ti rekla, jednostavno tu neku svoju kreativnost koju nosiš u sebi. Tako. Da li se slažeš da je to zaista tako? Slažem se. Šminka je za mene tako neki način izražavanja. Apsolutno. Smatram da generalno fizički izgled nije toliko bitan, ali ono što mi se možda i ne sviđa kod svega toga jeste da je fizički izgled nešto što prvo primetimo kod osobe i on dosta utiče na prvi utisak koji mi steknemo o nekome, hteli mi to ili ne hteli. Nisu to predrasude. Tako je. A to je jednostavno prvi utisak koji osoba ostavi. Jednostavno fizički izgled, ta estetika neka koju vidiš. Tako je. I eto, to može biti dobro, može biti loše, ali ja se uvek trudim da izgledam reprezentativno i da izgledam onako kako se meni sviđa. Tako da, da, i šminka je jednostavno deo tog nekog izgleda. Da. I veoma je bitna stvar kod devojaka, to vidiš, ti si baš pomenula sad jednu jako zanimljivu stvar, u stvari istraživanje koliko utiče zaista na fizički izgled. Ja ne volim tako kad vidim devojke koje preteraju sa šminkom i izgube sebe i svoj fazon, ali mi je skroz okej da šminka zaista prati devojku i zaista ono što jeste i da uvek dopuni neki strava outfit, pošto je moja emisija U stilu sa Marom, bazirana je na odeći i na tom nekom stilu, ali mislim da je
takođe jako bitno da, da šminka bude zaista lepa i to je ono što danas radimo. Znači da budemo komplet paket. Tako je. E, a pošto je meni jedna ptičica šapnula na uvo, da ti studiraš u inostranstvu, gde ti to studiraš i šta ti to studiraš? Ja? Da te malo ljudi bolje upoznaju. Mislim da su se ove devojčice danas, moram jedna ovako uskočica, danas su se devojčice oduševile kad su je videle i mislim da je, da je ono bilo jedno veliko pozitivno iznenađenje za decu i ulepšala si im dan sigurno. Da. Drago mi je što... Što jeste to tako. Što je to tako, da, i drago mi je i volim da srećem na ulici ljude koji gledaju moj sadržaj, koji me prate na društvenim mrežama. To je jednostavno neki sudar, dodir sa realnošću kada vi upoznate nekoga od svih tih ljudi koji vas prate i gledaju i zna da bude vrlo nerealno. Da. Tako da... Imaginarno, ono kao kad prečučiš u stvarnost, neverovatna stvar. Jeste, jeste, slažem. Onda zaista vidiš koliko ljudi u stvari zna za tebe i ono, na, na, u svim krajevima grada, u svim delovima Srbije jednostavno se gleda i jednostavno ljudi znaju. Ko prati, naravno. Tako je, što se tiče mojih studija, pošto si me i to pitala. I to pitala. Ja te postavim više pitanja, da je potrebno. Ja studiram u Sloveniji, studiram režiju na Akademiji umetnosti. Mnogo ljudi me pita zašto sam se odlučila baš za Sloveniju. Odlučila sam se jer jednostavno ne vidim neku budućnost za sebe u Srbiji. Otišla sam tamo jer je Slovenija nekako nama najbliža zemlja u smislu da možete da sednete u auto i tu ste za 6 sati. Tako nam je blizu, a tako nam je daleko po tome koliko je zemlja razvijenija od naše. Apsolutno. I stabilnija i ekonomski i politički i zato sam se odlučila da studiram u Sloveniji. Da. A kako ti je na studijama? Koliko se, na primjer, školstvo razlikuje u odnosu na naše tamo kod njih? Pa jako mi je lepo, pre svega to da kažem. Aha. Ono što sam primetila da je velika razlika u Sloveniji u odnosu na Srbiju, jeste ta da u Sloveniji se mnogo više vrednuju stručne škole nego kod nas. Jako veliki, pošto sam na Akademiji umetnosti, možda zatriš oči, jako veliki broj mojih kolega došlo je iz stručnih srednjih škola, dok sam ja, na primjer, došla iz gimnazije. Ja sam završila 5. beogradsku gimnaziju u Beogradu. I dosta njih je imalo jako velikog predznanja na području fotografije, animacije, filma i mi kod nas u Srbiji, što se srednjih škola tiče, nemamo tako zastupljene srednje škole gde možete da učite animaciju. Toga kod nas nema, barem da ja znam u državnim srednjim školama. I to mi se uopšte ne sviđa. Ne sviđa mi se što se kod nas ne pridodaje takav značaj tim umetnostima. Jeste, mislim da to kod nas uopšte nije nešto cenjeno i vrednovano kao, kao što bi trebalo zaista da bude. Mislim da je to isto jedna vrsta posla koja je sutra jako bitna za nekoga ko želi time da se bavi. Jeste, i verovali ili ne, mi u Srbiji imamo doslovno jedan dugometražni animirani film. Znači, da, kod nas svega jedan. Da, kod nas je animacija nešto što nije toliko zastupljeno. Nadam se da će biti više u budućnosti. I eto, jednostavno primetila sam da u Sloveniji, tamo kada sam došla na faks, veliki broj mojih kolega ima predznanje iz dosta tih nekih stvari koje smo mi učili na faksu. Neke za mene koje su bile po prvi put, oni su već uveliko radili u srednjoj školi, a kod nas se jednostavno ne rade u srednjim školama. Da. I kod nas i ono, bog, ako upišeš gimnaziju, a sve ostalo je, kao, smatra se da je bez veze i meni se to ne sviđa. Tako da, eto, to je neka razlika koju sam ja primetila. Dobro. Prva. A koji je negde tvoj onako cilj, krajnje, šta bi voljela da radiš u životu, čime bi onako voljela da se baviš? Pa ja bih voljela da se bavim filmom, film me dosta zanima. Ne moram nužno da budem režiser, bila bih i scenarista. Bavila bih se bilo čime na području filma. Jednostavno, šta god da se ukaže prilika, to je, eto, karijera koja bi mene interesovala. Tako da, eto, to je neka moja želja. Možda ćemo te sutra videti negde
na inostranom tržištu što se tog posla tiče i jedva čekam da vidim eto kako će se taj tvoj negde napredak kroz tvoje školovanje razvijeti. A do tada, jel te, dok se sve to dešava, onako dok se razvija nekim mirnijim putem u odnosu na društvene mreže, možeš da mi pričaš kako si to počela da se baviš TikTokom, pošto te ljudi uglavnom znaju preko TikToka, naravno i preko YouTube-a, ali ajde da počnemo sa tim TikTokom. Ajde da počnemo. Ja generalno pravim klipove za društvene mreže još odavno, još pre nego što je TikTok postojao. Da. Ja sam sa nekih 12 godina počela da se bavim time, znači 2012. godine. Čoče, te dave 2012. godine. Da. Većina nas i ni zna da postoji mogućnost snimanja. Upravo tako je. I tada je YouTube bio jako popularan, postao da bude popularan u svijetu, ali nije bio toliko popularan kod nas. Aha. I ja sam snimala dosta videa na engleskom jeziku i bila sam poprilično uspešna. Čak sam tada zarađivala novac od klipova na YouTube-u, što uopšte nije bilo nešto što je bilo kod nas često, da. I svi su me gledali kao ludaka. Kao što se ova snima, ona je normalna. I još sam to radila na stranom jeziku i dosta me stranaca pratilo i gledalo. A ja sam ono bila klinka i šta mi se svidalo zapravo taj period YouTube-a, ta 2012. 11. godina, tada nisu toliko bili popularni pametni telefoni, smartfoni i ostalo. Retko ko je imao pametni telefon sa dobrom kamerom. I ja da bih snimala i objavljivala klipove na YouTube, ja sam morala da naučim da koristim pravu kameru. Morala sam da naučim da koristim laptop i programe za montažu. I ja sam tako mala sve sama učila. Krenula, da. I počela sam od nekih jednostavnijih programa. Naprimjer, učila sam da radim u Windows Movie Makeru, pa sam prešla na neke složenije. I mnogo mi se to sviđa jer što sam tada već počela sa time, jer sam naučila eto da radim neke stvari, to je kod mene probudilo neku želju da se bavim time danas, to jest da evo sada studiram to. Tako na to sam otišla. Tako da to mi se sviđa. Danas sa smartfonom je sve vrlo lako uraditi. Kako ne, sve imaš na telefonu jer bukvalno su nam telefoni mini kompjuteri ili mini laptopovi koje nosimo svakodnevno sa sobom. Upravo tako i nekako sam zahvalna što sam još tada počela time da se bavim jer sam naučila da radim dosta toga što možda i ne bih da odrastam sada u ovoj 2021. godini i da koliko tek sada krećem da snimam kao deca danas. Da, koliko su deca danas napredniji u odnosu na nas tada bila. Jeste. Koliko im je u stvari mogućnosti pruženo kroz društvene mreže, kako se vreme menja, neverovatno je koliko sve te stvari napreduju. Ja znam, kad smo mi bili mali, znaš, kao pričam kao neka baba, ali to zaista jeste tako jer se tehnologija jako velikom brzinom menja. Neverovatna je stvar, ja sam prvi svoj telefon dobila ono u petom razredu osnovne škole da mogu da funkcionišem, da me zovu roditelji od kuće do škole, kao jesi dobro, jesi okej, ili kad izađem sa društvom ono napolje, pretpostavljam da si ti tako, i oj, bukvalno su postali mali telefoni, one male kao Nokijice, oni Alcateli i ono, bukvalno nisi imao ni jednu drugu mogućnost, a danas deca imaju toliko mogućnosti na društvenim mrežama da rade šta god požele. Uostalom, to je i TikTok i YouTube, tako da nevjerojatno koliko im je stvari pruženo u današnje vrijeme. Jeste, a što se tiče samog TikToka, pošto sam malo skrenula sa teme... Može, pa dobro, to je tvoj početak i u suštini taj YouTube, je li tako? Da, to je bio moj početak i sada kada se pojavio TikTok pre koju godinu, počela sam i time da se bavim. Najviše sam se bavila time za vrijeme prvog karantina, kada je počela kad korona. Smo svi bili, da. Da, jer su nekako svi sedeli kod kuće, pa i ja, i neki su ili snimali ili gledali. Znači, jedni smo snimali za TikTok, a drugi su nas gledali, jer ljudi jednostavno nisu imali šta da rade i bili su tako zatočeni u kućama praktično. Iskreno da. Eto, tada sam ja počela da snimam za TikTok. Bilo mi je u početku zanimljivo, kasnije sam počela da dobijem veliki broj pratilaca za jako kratko vreme. I
nekako mi je sve to brzo proletelo. Trenutno imam više od 200.000 pratilaca i nekako mi je sve to suludo, ne znam kako da ti kažem. Nisi ni očekivala da će to sve doživjeti tako veliku ekspanziju? Pa nisam. I nekako lepo je. Najlepša stvar koju sam ja dobila od tog TikToka jesu kontakti i poznanstva sa raznim ljudima. Upoznala sam neke meni sada jako drage ljude koji su mi postali bliski prijatelji baš sjajno. Preko tog TikToka i nekako sam zbog toga najzahvalnija. Kako ne, i zbog tih nekih lepih konekcija i nekih, u suštini na kraju, iskustava koje doživiš, a eto kao unapredio si sebe na neki način i eto doživio neke lepe stvari. Apsolutno je to jedan veliki benefit u životu, to je ono što smo pričale i van kamere. Pre nego što smo se ovako sad uključili sa vama na ovaj intervju, baš smo komentarisali koliko je u stvari dobra društvena platforma, koliko god da ljudi misle da je loša. E sad, ne znam kakvog si ti mišljenja, pretpostavljam, mislim, svi koji snimamo znamo da je to jako dobro, ali da li misliš da ljudi imaju loše mišljenje o TikToku? Pa mislim, neki sigurno da. Meni se dosta stvari ne sviđa kod TikToka, ali jedna koja mi se najviše ne sviđa jeste ta da jako veliki broj dece ima pristup TikToku i generalno društvenim mrežama. Društvene mreže, šta mi se stvari ne sviđa? Ne sviđa mi se to što su društvene mreže danas postale sastavni deo odrastanja kod dece i ja pričam o deci koji imaju bukvalno manje od 10 godina. Nažalost, danas svaka budala ima pametni telefon i kameru i mogućnost da objavljuje klipove na društvene mreže i mislim da su deca generalno, ne samo na TikToku, već na svim društvenim mrežama izloženi svakakvim glupostima, da tako kažem. I to je nekako za mene najveći problem i to ne može da se iskontroliše i ne može da se jednostavno reši. Iskoreni sad, jednostavno je to sad postalo jedan veliki globalni problem, sigurna sam, ni na našem području, već tako na globalnom nivou. Tako je. Ne možeš detetu ni oduzeti društvene mreže ako svi u školi ili čak i u vrtiću njegova pričaju okolina o tome. Da. Ali opet, mislim da nekako ne možemo zaštititi decu od svakakvih gluposti koje imaju na internetu. Ja se trudim da postavljam jako prikladan sadržaj jer sam svesna toga da me gleda dosta jako mladih ljudi. Kad kažem, ponavljam, jako mladih, opet mislim na ljude koji imaju decu koji imaju manje od 10 godina. Jeste. Vidim jer me ona uvijek sreću na ulici, uvijek mi se oduševe. To su najčešće devojčice koje imaju 7-8 godina. I to je sve jako divno i samim tim ja se trudim da postavim sadržaj koji je prikladan za takve male devojčice. Takve male devojčice. Da. Sve to što zaista kažeš jeste istina. A gde si ti, na primjer, kada si počinjala da snimaš, mislim, pretpostavljam da možda nisi imala u glavi ono kao za koga bih snimala, krenula se da snimaš ono što ti se sviđa, ali u suštini kako si pronalazila ideje i kakvi si putem planirala da to sve negde vodi? Pa znaš kako, moj profil, evo konkretno na TikToku, je jako raznovrsnan. Ja nemam jedan tip sadržaja koji izbacujem. Ja snimam šta mi se snima, bukvalno, ali se opet trudim da sve to bude u nekim granicama normale. Imala sam jedan period kada sam jako često izbacivala klipove gde se šminkam i kratke tutoriale gde sam objašnjavala kako popunjavam usta, kako izlačim eyeliner i tako te stvari. Onda sam imala jedan period gde sam se bavila nekom komedijom pa sam se trudila da snimam neke smiješne klipove. Imala sam period gde sam radila tranzicije. Tranzicije su jako popularne na TikToku. Da, ljudi jako vole. Da, uz muziku i tako. I evo, trenutno sam u toj nekoj fazi gde sam skoro započela svoj brand ručno pravljenog nakita i dosta snimam kako pravim taj proces pravljenja nakita, pakovanja porudžbina i to je ljudima užasno zanimljivo. Tako da moj sadržaj se menja iz, pa neću kažem iz dana u dan, ali iz nedelje u nedelju, meseca u mesec definitivno. I
volim sve što postavljam i uvek se trudim da postavim ono što mi se sviđa, ne da forsiram sebe da postavljam, što je nešto što sam ranije radila kada sam počela. Stano. Da, kada sam primetila... Šta na primjer? Pa eto, kada sam primetila jako veliki ubrzan rast pratilaca, imala sam neki strah da će taj rast da se zaustavi ako ja prestanem da postavljam ili ne postavljam dan, dva. I nekako sam sebe forsirala da često snimam, da postavljam po dva klipa na dan, što je značilo da sam ja po nekoliko sati dnevno provodila snimajući, snimajući klipove za par dana unapred da bi imala šta da izbacim, da slučajno ne desi da prođe neki dan da nešto nisam objavila, jer sam imala osjećaj kao da će odmah sve da stane. Da, kao, joj, ne mogu sad, imam preveliku odgovornost. I to je bio veliki pritisak za mene i ja sam to mesecima radila. Posvetila sam se svom profilu kao da je neki mali posao i nije mi se to svidjelo, nije mi se svidjelo kako sam se ja osjećala kada sam sebe forsirala da snimam klipove i prestala sam to da radim. To je bilo negde krajem prošle godine i sada postajem samo kada mi se postavlja, šta mi se postavlja i dalje mi dobro ide, tako da zadovoljim. I sjajno, zadovoljim. Mislim da su nema veze. Ovo, mislim da ako izbaciš zaista kvalitetan materijal, nema veze da si ga izbacila na dva dana, na tri dana, na pet dana. U ostalom, bitno je da ti to ne stvara neku vrstu presije i da to ne pređe neku averziju, u smislu da ti sad ono kao, joj, moram da snim za TikTok. To ljudi osete, tu negativnu energiju. Yes. A ti imaš zaista lepu i pozitivnu energiju i gledala sam tvoj profil, zaista je raznovrsan, imaš puno stvari koje su zaista zanimljive i prikladne za ono što zaista ti kažeš i tvrdiš da jeste tako. Tako da na tome ti skidam kapu i zaista si sjajna što se toga tiče. Hvala ti, puno divno si. Jedva čekam da vidim. Sad ja, ljudi, ja nemam ovde ogledalo, ali jedva čekam da vidim kako izgledam i kako ona mene našminkala. Da, ništa, ja to ne diram. A pomenula si ovaj ručno pravljeni nakit. Kako si došla na ideju, pošto to je te vezano za modu, nakit i aksesuari, to je sve onako, prava si mi osoba za takvu vrstu konverzacije, to mi se jako dopada. I kako si uopšte došla na ideju da napraviš svoj brand za tako nešto, zašto baš aksesuari i tako dalje? Pa ja volim, ja sam kreativna osoba, volim da pravim stvari, šta god to bilo. Jedno vreme sam pravila kolače, jedno vreme sam pravila ogrlice kada sam bila u osnovnoj školi. I već imam nekog iskustva u tom pravljenju nakita. I odlučila sam da ponovo jednostavno počnem time da se bavim, jer mi je zanimljivo, treba mi neki hobi. Snimanje za društvene mreže jeste moj hobi, ja to smatram jednim jako lepim hobijem. Ali trebao mi je jednostavno još jedan i odlučila sam da to eto bude pravljenje nakita. Nakit za mene predstavlja nešto što jednostavno upotpunjava tvoj izgled na kraju dana, a kada izgledate dobro, osjećate se dobro. I to jeste zaista istina, to je čarovno pravilo. Jeste, ja sam velika pristalica tog pravila. Ja isto. I nekako uvek dajem sve od sebe da mi se nakit slaže uz garderobu koju obučem i jako, jako volim unikatan nakit. Jednostavno volim da budem jedina koja ima nešto. Jedinstven. Tako je. I sa nakitom to je jako jednostavno postići, pogotovo kada sam praviš. I zato sam odlučila da započnem svoj brand. Uglavnom pravim unikatne stvari, pravim i stvari po poručbini. I ljudima se to mnogo svidelo. Iskoristila sam svoju platformu na TikToku da pokažem ljudima kako ja to radim, kako pakujem poručbine i trenutno je to deo mog sadržaja koji je najgledaniji na mom profilu. Stvarno? Ljudi zaista vole to da gledaju i da prate. Posle kad te budem oblačila, iskompletirat ću ti sa svojim nakitom neki outfit. Jesi ponela, stvarno? Naravno. Kraljica. I kažem, oblačit ćemo se u tvom stilu, ona mi ponese još i nakit. Tako je. Sjajno, to jedno čekam. Znači, danas je pul, ono, šminka, kako se zove, nakit i odeća. Znači, molim vas, kompletna ću danas biti. Jedva čekam. Bukvalno jedva čekam. I želim da budem zaista, ono, danas ćemo da se potrudimo da budem unikatna i da zaista dopremo
do ljudi sa tom parolom, što se kaže, ono, osjećaj se lepo, budi lepa i sijaj. Kako kaže, blista Jadranka. Sijaj Jadranka, ovo je tvoj dan. Da. Tako je. Tako ćemo mi danas. Mislim, u suštini, evo, ja ću da se i ubacim malo u tu tvoju priču. Mislim da je energija to ono što nosimo i zaista čime plenimo. Ali to, plus upotpunjeno sa fizički lepim izgledom u smislu sređenosti, da budemo lepo i obučeni i našminkani i sređeni, mislim da je to onda prava stvar. Jer energija plus fizički izgled, mislim da je to pravi pogodak. Da se ti slažeš sa tim? Slažem se, apsolutno. Čija je tebi, na primjer, ovako energija bila bliska od tih nekih ljudi koji su zaista popularni, da li sad u muzičkom svetu i u nekom filmskom svetu, sve vezano za to reprezentovanje preko malih ekrana ili putem filma ili putem bilo čega, putem telefona u ostalom. Ko ti je bio onako najinteresantniji i ko ti je onako bio uzor dok si bila mala? Pa moj uzor su bile uglavnom žene Aha. koje imaju puno samopouzdanja i kroz stvari koje rade, bilo to muzika, bio to modeling, pokazuju to svoje samopouzdanje, jednostavno da ono isijeva iz njih i budi samopouzdanje ljudima koji gledaju. Za mene je to, na primjer, bila Nicki Minaj. Ja mnogo volim nju i mnogo volim njenu muziku. Zatim modeli kao što je Ashley Graham i kao što je Iskra Lawrence. Ja njih obožavam i pratim i dosta su mi pomogle oko sticanja samopouzdanja i svega toga. I zauvek ću ih podržavati i zauvek ću im biti zahvalna zbog toga, jer su to jednostavno neke javne ličnosti koje za mene iz moje tačke gledišta isijavaju pozitivnom energijom i preko malih i velikih ekrana prebacuju tu svoju energiju i to svoje samopouzdanje na druge. I prenose pozitivne stvari, to je bitno. I bitno je da se prati tako nešto. To si mi ti čak i pomenula, sad možeš da kažeš slobodno, jer to smo pričale malo iza kamere, mi smo malo ćaskale, moram da vam priznam. Na koji način su uticale one na tebe i kako si ti to htela kasnije da preneseš na svoju društvenu platformu? Pa, za mene su, evo, super modeli Ashley Graham i Iskra Lawrence bile fascinantne. Zato što su one žene koje odbijaju od standarda modne industrije. Tako je, znači to je neverovatna stvar. Tako je i imaju nekako oblik tela koji više liči mom, koji odudara od jednostavno standarda modne industrije. Definitivno, one su, danas je to jako bitno. Da, i ponose su na svoj izgled i to mi se mnogo sviđa i ne stide se svojih oblina, ne stide se svog izgleda, već se bukvalno ponose njime i zbog njih sam ja zavolela svoj izgled. Tako je. I ono što mi se ne sviđa kod nas na našim prostorima jeste to što nije toliko učestalo da imamo možda plus size modele u industriji ili poznate ličnosti, bilo da su pevači ili modni kreatori ili šta god. Da. Da niko neće da prihvati tu različitost u stvari. Jeste. Znači, ne možemo svi biti savršeni sa ovolitskim stručićima, jeste, sa tim savršenim zadnjicama ili jednostavno prirodno je da svi budemo drugačiji i različiti i da jednostavno volimo zaista sebe takvi kakvi jesmo i da prihvatimo sebe i naravno da imamo taj podstrek koji ćemo pružiti drugima da zaista radi lepe stvari i da se samo to, taj začarani krug zatvori. I da zaista širimo lepe stvari koje ne moraju da budu u kalupu i ne moraju da budu savršene da bi bile prihvatljive. Tako znači, je. To mora da bude tako. Tako je, slažem se i baš smo pričale ranije kako mi se ne sviđa što je Srbija konkretno, ne samo Srbija, već ceo Balkan, 20 godina iza celog sveta. Joj, toliko kaskamo, znači, za nekim trendovima. Jeste, i trenutno su u modnoj industriji, u inostranstvu, na primjer u Americi, popularni plus size modeli. Kod nas i dalje nisu. Ja se plašim da će to kod nas zaista doći za nekih
20 godina. Joj. I ja sam sa svojom platformom, htela sam da iskoristim na taj način da... to mi je jako bilo zanimljivo. Da, da ja možda nekim malim devojčicama koje sada odrastaju i koje imaju problema sa samopouzdanjem, sa sticanjem samopouzdanja, budem ono što su za mene bile Iskra Lawrence i Ashley Graham i Nicki Minaj. Tako je. Ja budem to neko samopouzdanje, ta neka... to neko predstavljanje tela koje možda nije savršeno po standardima našim. Šta je uopšte standard? Ljudi su sami sebi nabili standarde. Šta je standard? Lepota je u različitosti ljudi. Znači, ne postoji nikakav standard, bukvalno. To su standarde izmislili ovi slabi. Tako je, ja kažem, kakvi standardi, beži, bre, to ja uopšte ne podržavam. Lepota je u oku posmatrača. Tako je. I mislim da, baš sam i pričala, mislim, i narednim emisijama ispašće i da se ponavljam, ali zaista ne postoji šta je danas sve to, čije mišljenje je ispravno, čije nije, šta je danas standard, šta nije, šta je prihvatljivo, šta nije. To je sve relativno, ljudi, toliko je relativno. I baš to, lepota je u očima posmatrača i mislim da je to zaista sjajna stvar. I super je što podstičeš mlade devojke i ljudi, što si slobodna u svom tijelu i što se dobro osjećaš, jer se to zaista osjeti i ta energija se zaista prenese na pravi način. Hvala ti. Tako treba da koristite društvene mreže. Tako deco. Je. Danas. Tako je, trebate da širite pozitivnu energiju, da se trudite da pozitivno utičete na ljude. Ako se bavite, pa ne samo društvenim mrežama, čime god da se bavite. Čime god, bukvalno. Jer jednom živimo i ne treba da se fokusiramo na negativne stvari, već samo da se fokusiramo na to kako da poboljšamo sebe i poboljšamo druge. Apsolutno. I mislim da je to onda pravo merilo svega šta uopšte živimo. I onda mogu da kažem da živimo zaista jedan kvalitetan život. Tako ako se slažeš, kada živiš kvalitetno u odnosu i na svoje mogućnosti i jednostavno koliko možeš, toliko se i opružiš, napreduješ opet, ali uvek ceniš ono što imaš i zaista je to onda prava stvar. Tako je. Jel da? Evo, možemo da nastavimo u tom nekom modnom smeru. Kakav nakit izrađuješ i od kojih je to uglavnom materijala? Ja uglavnom izrađujem bižuteriju, zato što je ona jednostavna i svima pristupačna. Volim bižuteriju, mogu da eksperimentišem sa apsolutno svim oblicima i bojama, što minđuša, što narukvica, što prstenja koje mi padnu na pamet. Uglavnom pravim od gline, to je miks gline i bižuterije. I bukvalno ljudi mi naručuju svakakve stvari i mislim da sam do sada uspela svačiju želju da sprovedem da u delo. I jako se ponosim time. Naprimer, ne znam da se vidi, ali ove minđuše koje ja imam da, na sebi sam pravila ja. Da, su. Evo da zelenkaste, da mogu da se lepo slažu uz ovu kombinaciju danas. U svaku kombinaciju koju imam, u sve što nosim, sam sebe napravila nakid da se slažu s tu kombinaciju, jer zašto da ne? Praktično, kada, je uvijek bitna jako. Kada imaš tu mogućnost, zašto da ne? I kad imaš taj zanat u rukama. Tako naš, je. Ne može baš i svako da bude toliko kreativan. Da, naravno, mislim, svi smo mi rođeni za neke druge stvari. Za različite stvari, jednostavno ne može da nam idu iste stvari od ruke, ne bi ni bilo prirodno. Ali mislim kad već imaš tu mogućnost da praviš i izrađuješ nakit na tako lep i kreativan način, mislim da je to pravi izbor. U stvari pravi pravac koji onako prati jednu lepu i društvenu platformu i ostalom i posao kojim se baviš. Tako je i ne pravim samo nakit, pravim i na primjer priveske za ključeve i tako neke džinđuve što bi se reklo. I ja sam zato svoj brand nazvala Džuve. Baš po tome. Da, nismo to pomenuli, čoveče. Džuve, okej. Okay. Džuve kao džinđuve, minđuve i sve te sitne stvari koje zvrckaju i vise sa naših ušiju, sa naših ključeva, ruku oko vrata i ja mnogo volim nakit. Generalno. Da, generalno. I sve to što prati, jel te? Tako je. I te kao priveske i tako dalje. Sjajno, znači Džuve. Tako znači, je. To je kao neka univerzalna skraćenica za sve ono što nam zecka. Tako je, upravo tako. To, znači to mi je sjajno. A inače, kako voliš da se oblačiš? Da li voliš kupovinu, da li voliš online kupovinu, da li voliš shopping? Šta voliš i šta je to tebi onako blisko?
Ja volim da nosim ono u čemu se osjećam dobro i moj stil varira, menja se iz dana u dan. Nekad volim da se obučem skroz u crno, nekad volim da obučem lude boje, lude printove, šare. To se jednostavno menja i ja oblačim ono u čemu se dobro osjećam. Jer kao što sam rekla, kada izdam dobro, osjećam se dobro. Tako je. Parola. Parola. Da, znate ljudi, to se podrazumeva. Tako da, eto, malo. A shopping, naravno, da li voliš, da li te to ispunjava, da li se osjećaš bolje posle shopping? Znaš li kako žene, kao kad si tužna, kao idi shopping? Tako je, bukvalno isto tako. Volim da kupujem i u radnjama, volim da kupujem i preko interneta. Kao i svaka devojka mojih godina. Da, obožavam. Shopping je za mene sport. Disciplina. Disciplina. Ne, mislim, kao i svaka devojka, naravno, volim i uživam u tome. Šta ti je ono kao must have što svaka devojka treba da ima u ormaru? Must have što svaka devojka treba da ima u ormaru? Omiljena stvar. Omiljena stvar. Pa, znaš kako kažu, little black dress. Jaj, znala sam, ja se vodim time. Mala crna haljina koja, naravno, top stoji. Kako god je, kog god oblika i dužina, to. Samo da lepo stoji i da, smatram da svaka devojka mora da ima, eto, malu crnu haljinu, možda neki dobar džins. Dobru kožnu jaknu, dobar džins. Bravo si, da. Tako dobra da, kožna, mislim da su to neka tri must have u svačijem ormaru. Ormaru, tako je. E, meni je tvoj interesantan jako stil, posjetite njen Instagram profil, sjajan je. Iskreno, Oh i cuna. Ova, i bit će bukvalno oh i cuna, ona je kao sjajna, mislim, samo ćete vidjeti šljokice i puno boja. I puno bolja i raznovrstan. Jedna čekam da vidiš šta si mi to pripremila. Slobodno kaži da li smo gotove sa make-upom. Gotove smo sa make-upom, evo ja to ovdje tapkam već 5 minuta s ovim setting puderom, sve kao da te ne prekinem u sred rečenice, ali gotove ali kao smo. Gotove smo. Okej. Okay. Ja se još uvijek nisam vidjela, znači ovo će biti sad iznenađenje. Molim vas, snimite moju reakciju, jedno čekam. Izvolite. Okej, okay, hvala. Čarobno gledalce. Čarobno gledalce. Ali je čarobno zbog ovog make-upa. Znači, ne da si ubola, prvo što mi ide uz oči, drugo što voli malo dramatičnije, neka i bude neka dramatičnije, sjajno. Znači, drago mi je da ti se ljudi sviđa. Moji, ja sam znači sada spremna za pravu transformaciju. Još samo da sredimo našu prizuru, jel' tako? Tako je. Da sredimo to i da vam pokažemo šta smo mi to danas odabrale, to je šta je to Una odabrala za mene od outfita i šta ću ja to danas obući i šta ćemo to danas reprezentovati ljudima koji treba da ocene kako smo mi to iznele u stilu sa Marom, a ona me je oblačila. Tako je, i odmah da vam kažem, bit će ludih boja i ludih printova jer ja to obožavam, a Mara mi je sva nekako luda i zrači pozitivnom energijom i mislim da sam i odabrala super kombinaciju. I idemo! Molim te. Top, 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 top. Ja sam oduševljena. Jaj, gledaj ovo. Kakve smo kraljice, molim vas priznajte. Nije što sam ja obukla Lizu za topa.
To. Kako si ti to zamislila, kako bi to izgledalo? Zašto baš ovo i kako si ti to mene videla? Prvo, želim da kažem da je ovo nešto što ne bi mogao svako da iznese. Ti si super građana za ovo, super izgledaš i baš sam tela neki ono ludački look koji je tako živahan kao ti, koji odgovara tvoje ličnosti. Temperamentu, to, viško. Sve ćemo da imamo šta misle ljudi, kako drugi smo ljudi. Mi to, kako smo mi to ukombinovali, jer meni je ovo top topova. Znači, ne da se dobro osjećam, prvo ovaj džins je onaj kao tvrdi džins i sjajan mi je zbog ovih printova, ovo retko ko bukvalno nosi ovo retko ko i retko ko se osnaži da ovo obuče. Mm-hmm. Tako da svaka tebi čast na izboru. Ovaj, i ovo mi je preslatko, znači ovo je unikatno, jel da? Da, da. Postavila, zato što ovo nema da se kupi u radnji, a fenomenalno je. I top, onako basic top je uvek dobra stvar, a ovo nije basic, ovo je kao top top, ali ima ovako ovaj... Ove lila fatice i sviđa mi se što je ovaj boj. I naravno molim vas, uveličajte ove lepotice. Ne bi to bilo to bez Minđuša. Tako je. I to je upravo ono što volim da kažem, da nakit upotpunjuje look. Da. U ovom slučaju se to najviše vidi. Da, mislim da je ovo sjajno. Ja jedva čekam šta će ljudi da kažu. I ja isto. Jedva čekam da vidim šta će reći. Tako da, ostanite sa nama, a mi idemo u centar grada da vidimo kako će to ljudi oceniti nas dve danas. Idemo! Imam jedno kratko pitanje za vas. Bile ste nam mnogo simpatične pošto se šminkate. U emisiji U stilu sa Marom je u pitanju. Ona je mene danas obukla u ovu kombinaciju, a na vama je da to ocenite, to jest moj outfit, od 1 do 5. 4, solidno. Hvala. Dobro, 4 isto, pa dođe. E, hvala vam puno, divne ste. Nastavite da radite ono. Prijetno, čao. Imam jedno pitanje. Kako bi ocenila moj outfit od 1 do 5? Ona me oblačila danas. 6. Oh, hvala, šesticu sam dobila. Sjajno. Hvala ti puno. Dobili smo i van ovaj ocenu, to jest van okvira ocenjivanja smo dobili ocenu. I šestica, znači 14 za sada, top. Sada prolazimo. Can I ask you a question? I dressed her up and I want you to rate her outfit from 1 to 5. 15. 15, woo, thank you! Izvini, kratko pitanje, lepo si obučena. Kako bi ocenila moj outfit od 1 do 5? Ona me je danas obukla. Tako da ocenjuješ njen ovaj izbor. Meni se sviđa, ajde da kažem 5. Hvala puno, divna si. Ćao! Kako biste ocenili moj outfit od 1 do 5? Ona me je danas obukla u pitanju emisija U stilu s Marom. Kao jedan ovaj iskusni poznavalac mode, molim te mi objasni samo koju ocenu bi dao. 5. A ti? Isto. Slavno sam. Pa mislim, stvarno, hvala vam puno, momci, divni ste. Pa, draga moja Una, kako ti je danas bilo sa mnom u emisiji? Draga moja Maro, bilo mi je divno. Jako sam se lepo provela. Bilo mi je zadovoljstvo da te šminkam i da te oblačim i da šetam s tobom knezom i da pitam ljude. Ja ti je bilo malo neprijatno? Nije. Bilo mi je divno, zato što zračiš pozitivnom energijom. S tobom ne može da bude neprijatno. Ne može, ja to stvarno. Mislim da su i ovi danas ljudi uživali kad su nas videli kako mi to prolazimo knezom i kako se lepo i nonšalantno šetamo i kako uživamo u našim stilovima, u našoj garderobi i kako se dobro osjećamo. To je u suštini najvažnije, jel tako? Tako je. Hvala vam puno. Ljubimo vas puno. Mnogo mi je drago što si bila danas moja gošća i uvek ću te vrlo rado ugostiti i drago mi je da je tebi bilo lepo sa mnom. A do naredne emisije. Ljubimo Ćao, vas. Ljubimo I vas. I pozdravljamo. Ćao. Ćao. To bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali sa mnom i sa mojom gošćom. Do narednog viđenja sledeće subote. Sve najnovije informacije ispratite na svim hajpovim društvenim mrežama. Puno poljubaca od Mare Carice. Ćao!